Pazite krovovi. Opet. Džungla baš, ja? Stali u proleće od Evo. Kaže, pazi krovovi, glavno drvo pada. Dragon Vinč. Ajde, ajde. Znam. Ništa ti neće pomogne. Nije ti, će te smakne još više. Tere. Druga malo brže da ga voziš da ti prazni šaru. Dobre.
Bravo, Baki! Čekaj, Mare, čekaj, ne mogu, brat. Uključi mu blokadu, Baki. Ponovi, brate, ne čujem. Blokadu uključi. Jesam, čekaj. Nisi ne vrtiti, brate. Ja sam stavio. Sad radi.